Iz Dimitrovgrada i Bele Palanke, rekao ste. A kad je, kad su vas pozvali? Koliko je bilo? 12 mislim. Koliko je 12? To je na kom je spratu? Treći. Koliko je veliki? Šta je gore? Jedno i posobno stan. Pa komplet stan, krevet, to da mi šta je razlog? Kukinja, kaže. Ne bih znao. Stvarno ne bih znao. Okej, okay, izvinite, hvala. Hvala vam, hvala. Svaka čast. Tu ima još, ovamo ima još. Razumemo se, ili tako? Да, да, да.